Mnogobrojni koncerti, predstave, radionice i drugi zabavni sadržaji očekuju najmlađe u Dečijoj nedelji. Pored zabave, organizatori kažu da će se baviti i važnim temama. Jako mi je drago kada najavljujemo nešto što nije okrenuto samo problemima današnjeg društva, nego nečemu što će za naše najmlađe i mlade biti nešto gde oni mogu da se ostvare, gde mogu da uživaju i gde mogu da se druže. Već dve nedelje traje Republički likovni konkurs, a naredne subote će svečano biti proglašeni pobednici. Možemo da kažemo da radovi i dalje pristižu, da su najaktivniji novosadski vrtići, tako da ćemo u skladu sa njihovim potrebama kreirati i grupne nagrade. Dakle, ima jedan vrtić iz Petrovaradina koji moram već da istaknem, koji su pravili od gline neka srca u želji da njihova drugarica iz vrtića prohoda, zatim stigli su brojni radovi iz vrtića Palčica i sad ajde da ne favorizujem nikoga. Pored tog konkursa i brojnih programa za decu, u toku Dečije nedelje biće organizovani i programi za roditelje. Pored teme o roditeljstvu, ove godine fokus će biti na osobama sa invaliditetom.